U početku bih želeo da citiram one poznate reči proroka Isaije, koji na više mesta kaže ovako, govori Gospod. Šta nama Gospod danas poručuje? Da li smo spremni da poslušamo to što nam Gospod kaže ili smo više usmereni da slušamo ono što govore ljudi, različite crkve? I to je nešto što je, mislim, jako važno i nas Gospod upozorava kako da dočekamo njegov dolazak, kako da se pripremimo za njegov dolazak. Pre nego što počnem sa današnjom temom, želeo bih da vam ispričam jedan događaj koji sam čuo, možda i pročitao, više se ne sećam, ali pre jedno 20 godina. Bio je slučaj u Beogradu, u jednoj porodici tokom noći zazvonio je telefon, vrlo kasno, posle ponoći. Bili su ljudi normalno iznenađeni, probudili su se i domaćin je bio u dilemi šta da radi, da li da se javi. Nije uobičajeno, nekulturno je da nekoga zovemo tako kasno. Ali s druge strane razmišljao je možda je nešto jako važno, javio se. S druge strane žice bio je jedan muški glas koji je na njegovo zaprepašćenje rekao: mi smo kriminalci i nama su potrebna vaša kola noćas. Siđite iz vašeg stana, ostavite ključ u kolima i nemojte ni pomišljati da se obraćate policiji jer bi mogao mrak da vas pojede. Ovaj domaćin je bio u dosta nezgodnoj situaciji, mora je brzo da odluči šta će da uradi i rešio je da je bolje da posluša ono što su mu oni predložili, otišao je dole, ostavio ključ i ujutro je shvatio naravno da su mu ukrali auto. Nakon dan ili dva, na svoje opet iznenađenje primetio da je auto vraćen. I tako se ta procedura ponavljala nekoliko puta, oni su nekoliko puta ga noću zvali, tražili mu auto i opet vraćali narednog dana. Da bi poslednjeg dana on u svom automobilu zatekao jedan papirić, jednu cedevicu na kojoj je pisalo da se oni njemu zahvaljuju za uslugu koju im je pružio i da na neki način žele da mu se oduže tako što su mu uplatili letovanje celoj njegove porodici na Primorju. U početku on nije verovao, međutim žena kaže: pa što ne proveriš? I zaista svi su bili preraženi, shvatili su da zaista neko uplatio njima taj boravak, skupili su svoje stvari i otišli na odmor. Kad su se vratili, shvatili su da su prevareni, dakle stan je bio opljačkan. Za sve to vreme dok su oni bili tamo, ovi lopovi su mogli na miru da tako iznesu njihove stvari. Ja želim da govorim danas o obmanama i prevarama koje se dešavaju svakoga dana i sa kojima ćemo se u skoroj budućnosti morati da suočimo. Želim da pročitamo jedan poznati tekst kada je Isus bio sa svojim učenicima na Maslinskoj gori. Oni su mu pokazivali taj divni prizor, Jerusalimski grad, pokazivali su mu hram, kao jedna svetski čuda, njihov nacionalni ponos. I na njihovo zaprepašćenje Isus je počeo da plače. Oni su ga naravno upitali zašto i on je onda rekao na čuvene reči da neće tu ostati ni kamen na kamenu. Oni su shvatili da on to zapravo govori o kraju sveta i prvo pitanje koje su mu postavili bilo je naravno: a kad će to biti? Zanimljivo je da Isus njima nije odmah odgovorio, odnosno nije im direktno odgovorio. Šta im je kazao? I odgovarajući Isus reče im: čuvajte se da vas ko ne prevari. Dakle, to njegovo upozorenje je važno i danas. Ja se slažem, nama je važno da znamo kada će se završiti to vanredno stanje, opasnost od te boleštine i svi drugih problemi koje nas očekuju. Mi bi to želeli da znamo, zato što se nekako čovjek najviše brine za svoju kožu, za svoj telesni život. Međutim, ima nešto važnije. Mi možemo biti prevareni. I prevareni smo verovatno mnogo puta, finansijski, na mnoge druge načine, ali to je neprijatno, čovjek se posle toga neprijatno osjeća.
ali mnogo će biti opasnije ako budemo prevareni u smislu da izgubimo večni život. Ja želim da govorim danas o tim opasnostima koje nam Sotona nameće i želi da nas liši večnog života. A kad govorimo o prevarama ili o obmanama, normalno možemo zaključiti sasvim jasno iz Biblije da je kreator ili onaj koji izumeo obmane ili prevare je Lucifer. Najuzvišenije stvoreno biće, znamo li tako da je on to svoje delo počeo na nebu i apostol Petar objašnjava da je on prevario i mnogo anđela. Jer kaže kad Bog nije poštedeo anđela koji sagrešiše jer su bili prevareni, nego ih je metnuo u okove mraka paklenog, onda šta mi možemo očekivati? Bog neće se ustegnuti od kazne ljudi koji takođe mogu biti prevareni. Čitamo u 3. svedočanstvu da je Sotona u svojoj pobuni zaveo 1/3 anđela. I mi zbog toga, budući da smo daleko slabiji i inferiorniji od anđela, moramo biti mnogo pažljiviji. Moramo mnogo više paziti, a s druge strane moramo imati mnogo više strpljenja, jer kaže, možemo očekivati čak i u svojim redovima ljude osobenjačkog duha koji će stvarati teškoće i koji će stvarati zabavu. Ali, kaže, moramo ih podnositi i izbegavati neophodno čupanje kukolja kako ne bismo uz kukolj čupali i pšenicu. Ako govorimo o istoriji prevare, znamo da prva prevara na ovom svetu se desila Evi. Apostol Pavle to objašnjava i kaže Adam se ne prevari, nego žena prevarivši se postade prestupnica. To je poznata istorija, pomalo možda ljudima današnjeg vremena deluje kao bajka, ali to je Božja istina, Božja reč. Dakle, Sotona je kroz zmiju prevario Evu. Dakle, osnovna karakteristika svake prevare je da prevarena osoba nije svesna da je prevarena. Ona nije svesna negativnih, loših namera one druge strane. Tako i Eva u prvom momentu nije prepoznala prevaru. Međutim, Isus nas neće ostaviti. On nam obećava da će nam pomagati i da će nas u Evanđelju po Mateju idite i naučite sve narode da drže sve što sam vas naučio i zapovedio, krstite ljude i kaže ja sam s vama u sve dane do svršetka veka. Dakle, Bog obećava svoju zaštitu, ali pod uslovom da mi pazimo na njegova upozorenja i normalno da se molimo Gospodu da nam on pomogne da ne budemo prevareni. Želio bih sada da pomenem nekoliko najčuvenijih, najpoznatijih prevara u Svetome pismu i uopšte u životu. Dakle, kao što smo pomenuli, Luciferova prevara, onako kako Ellen White opisuje u svojim knjigama Patrijarški proroci, rani spisi i svedočanstvima, bila je vrlo perfidna. Anđeli u početku nisu mogli prepoznati. Čitamo, Lucifer kao pomazani heruvim bio je visoko počastvovan. Nebeska bića su ga veoma volela, a njegov uticaj na njih bio je izuzetno snažan. On je uživao veoma visoke počasti. Sva njegova dela bila su tako obavijena tajanstvenošću da je anđelima bilo vrlo teško da objasne pravu prirodu njegovog delovanja. Oni su videli, razumeli da nešto čudno se dešava, ali nisu mogli ni pomisliti da je reč o prevari, jer pre toga nije ni postojala prevara. Čitam dalje. Ukoliko se potpuno ne razvije, greh neće izgledati zloćudan kakav jeste. Sotona je tvrdio da želi da unaprijedi Božju čast i čvrstinu njegove vladavine. Zamislite, znači potpuno suprotno od onoga što se kasnije uspostavilo. On je tvrdio da on želi da učvrsti Božju vladavinu. Kada je zahtevao da se sprovedu neke promene ili neke reforme, pod znacima navoda, u redu i u zakonima Božje vladavine, činio je to pod izgovorom da su one neophodne za očuvanje sklada ili harmonije na nebu. I to je, dakle, osnovna suština svih prevara od početka pa do kraja, kako to sestra White naziva alfa i omega otpadništvo. Dakle, želja ili tendencija da se izvrši promena u Božjoj vladavini, odnosno da se obesnaži Božji zakon. Apostol Pavle tu istu pojavu u Rimljanima poslanici u 7. glavi
također naziva prevarom greha. Jer kaže, jer greh uzevši početak kroz zapovest, prevari me i ubi me njome. Dakle, prevara ne samo što je neprijatna, ona je ubistvena. Mnoge prevare, tako bezbrojne su prevare na ovom svetu, najčešće su ekonomske prirode, finansijske prevare, može biti raznih, bezbroj u braku, ali prevara greha je ubistvena i ona nas lišava večnog života. Vraćamo se, ponavljamo dakle da Sotona je počeo da vara ljude na ovom svetu upravo tom tezom da možda nije u pravu u svemu što je rekao, da postoji nešto više i bolje od onoga što je Bog osmislio i nama dao u smislu zakona koji smo obavezni da vršimo. Jedan od prvih primjera prevaranata je Jakov. Neobično, mi znamo da je to jedan pozitivna ličnost, ali znamo da je on prevario, ali isto tako i bio prevaren. Poznata istorija, ali tako, kada je prevario svog brata po nagovoru svoje majke, i sad je bio jako ozlojeđen, želeo da ga ubije, i on u rezignaciji se obraća ocu i kaže, eto dođe brat tvoj, odnosno Isak kaže Isavu i kaže, dođe brat tvoj sa prevarom i odnese tvoj blagoslov. A Isav reče, pravo je što mu ime Jakov, jer me već drugi put prevari. Dakle, ne možemo kazati da je ova prevara bila klasična prevara, jer pazite, prevara u svojoj biti je usmerena da se neko uništi, da se neko liši nečega što je njegovo prirodno pravo. Ovde Jakov nije imao loše namere, ali je loše bio poučen od svoje majke i učinio je jako veliko delo, jako veliki greh. Zbog toga je kasnije jako patio, nikad više nije video ni oca ni majku. Kasnije, kao što znamo, i sam bio prevaren i kada su mu podmetnuli Iliju umesto Rahilje, on pita svoga rođaka zašto si me prevario. I to je valjda nekakva pravda da oni koji varaju valja da budu i prevareni. Kasnije imamo u istoriji Starog Zaveta mnoge prevare. Jedan od interesantnih primjera je primer Gavaonjana. O tome smo nedavno proučavali u lekcijama. Gavaonjani su bili jedan mali narod na teritoriji Palestine, tako Hanana. Oni su čuli tako kako su Jevreji posredstvom Božjih čuda tako prešli preko reke Jordan i rešili su da učine prevaru. Kaže, učiniš li oni prevaru i otidoš i načiniše se kao poslanici. Uzeše stare torbe na svoje magarce, stare vinske mehove, poderane, iskrpljene, staru obuću na nogama, stare haljine, hleb se uplestivio i prevarili su, dakle, Isusa Navina i ceo narod im je prevario. Opet, dakle, prevara koja nije klasičan tip prevare, dakle, prevarna namera nije bila loša. Oni su zapravo samo hteli da sačuvaju svoj goli život, ali nisu imali dovoljno snage da kažu otvoreno šta zapravo žele, nego su pribegli nekakvom lakšem sredstvu. Vidjet ćemo, to lakše sredstvo je bilo prevara. Sljedeći drastičan primer prevare, opet od nekoga od koga se ne bi to očekivalo. Prorok Valam, znamo da je bio Božji prorok i prorok Jovan objašnjava da je upravo Valam prevario Božji narod. I kada se Isusu obraća tako 7 crkava, jednoj od tih crkava, odnosno anđel jednog od tih crkava, on kaže, imam na tebe što imaš među sobom one koji drže nauku Valama, koji učaše Valaka da položi sablazan pred sinove Izraeljeve, da jedu žrtve idolske i da se bludniče. Ne znam kako razumete ovu reč sablazan. Možemo da je prevarimo do izvesne mere i kao prevara. Dakle, on je uspeo da navede na greh jevrejski narod da jedu žrtve idolske i da se bludniče. O tome čitamo u knjizi Velika borba. Sinovi Izraeljevi su u to vreme
bili odani Gospodu, kada je Valam bio pozvan da ih prokune. I sve dok su bili poslušni njegovom zakonu, prokletstvo koje Valamu nije bilo dozvoljeno da izrekne protiv Izraelja, konačno ipak stiglo narod. Kako? Jer je Valam uspeo da ih navede na greh, ili drugim rečima da ih prevari. Kada su Izraelci prekršili Božje zapovesti, sami su se odvojili od njega i bili prepušteni razornoj kušačevoj vlasti. Dakle, Valam je uspeo da navede njihove mlade ljude da sklapaju brakove sa božačkim ženama i na taj način su bili prevareni, odnosno navedeni, namamljeni na greh. Dakle, strašan primer. Ljudi prosto jednostavno nisu znali šta rade. Oni su bili kao i Samson, opsednuti lepotom tih žena i nisu bili svesni da su upali u zamku, odnosno u prevaru. Sljedeći primer nije klasičan primer prevare, to je Raava, bludnica, koja je slagala da bi sačuvala život ovim uhodama. I čitamo u knjizi Isusa Navina, kada su Raavu pitali gde su uhode, žena uzevši ona 2 čoveka sakri ih, pa reče, jeste, istina je, ovi su ljudi došli k meni, ali ja ne znah odakle bijahu. Dakle, ona je slagala, možemo reći uslovno rečeno da je prevarila, a apostol Jakov u drugoj poslanici kaže, tako i Raava bludnica ne opravdali se delima kad primi uhode i izvede ih drugim putem. Opet, dakle, primer prevare, ne klasične, ali je to izvrtanje istine, doduše u plemenite pobude. Jedna od najvećih prevara u istoriji čovečanstva opisana je u knjizi proroka Danila i u knjizi Otkrivenje. Tu se na razne načine, raznim simbolima opisuje jedna od najvećih svetskih sila, a u 19. glavi Otkrivenja i u 13. glavi Otkrivenja ta sila se opisuje kao zver slično leopardu. I kaže, ta sila vara ceo svet. I čitamo u Otkrivenju 19. glavi, i bi uhvaćena zver, i s njom lažni prorok, koji učini pred njom znake, kojima prevari one koji primiše žig zverin i koji se poklanjaju ikoni njezinoj i oboje. Dakle, i zver u obliku leoparda i lažni prorok bejahu bačeni u jezero ognjeno tako. Ta simbolika nije sporna, uglavnom svi znamo da zver, tako, koja liči na leoparda, predstavlja najpre antički Rim, a zatim kasnije hrišćanski Rim. A lažni prorok se stravito objašnjava da je to zapravo spiritizam i oni će zajedno sa protestantima činiti u Antantu taj komplot i oni će prevariti većinu čovečanstva. O tome treba da razmišljamo, jer kaže oni će pokušati da prevare i ostatak Božjeg naroda. 2 najveće prevare u istoriji, koje su, čitamo u knjizi Velika borba, Sotona će 2 velikim zabludama, zabludom o besmrtnosti duše i zabludom o svetosti nedelje, podjarmiti ljude svojim prevarama. Dakle, to su 2 prevare koje su uzele najviše danka, najviše štete i zahvaljujući tome danas imamo pokret i za ustanovljavanje nedelje, a isto tako i teoriju koja će kasnije uzeti maha, a to je spiritizam, o tome ćemo kasnije više govoriti. Ako govorimo o jednoj od teorija koja je isto tako uzela veliki danak u našoj bližoj prošlosti, ne tako davnoj prošlosti, to je nešto što nije toliko bitno vezano za svetu istoriju i za istoriju u Bibliji. To je bila teorija nekih biologa, eugenista koji su bili aktualni u 19. i 20. veku i Hitler je to zloupotrebio i prevario svoj narod. On im je tvrdio da su oni zaista arijevska rasa, da su pametniji, bolji i jači od svih drugih. Između ostalog i dan danas možemo da pročitamo na internetu i dan danas živi ta teorija i ta laž. I ona glasi, arijevska rasa je najnaprednija i najrazvijenija. Arijevci su najveći heroji i najsmeliji u borbi za opstanak. Pre svega, arijevska rasa ne postoji, možemo govoriti o beloj rasi, o žutoj rasi, crnoj i tako dalje. I nije u ostalom ni tačno da su belci najpametniji, najnapredniji. Znači imamo i druge narode i druge ljude i nacije koji među sobom imaju
istaknute pojedince. Dakle, to je laž koju su poverovali tako napredni ljudi kao što je bio nemački narod. Tu vidimo da su prevari često tako suptilne i nemojmo misliti da smo bezbedni. I mi možemo biti prevareni ukoliko se ne molimo Gospodu da nam on otvori oči i ne prosvetli nas. Takođe, Biblija govori o aktuelnim prevarama, znači onome što je danas, aktuelno. Jedna od najvećih prevara je prevara bogatstva. Isus nas upozorava, kaže, briga ovoga sveta i prevara bogatstva uguše to zrno, tako se tu Hristos govori u paraboli o zrnu, o Božje reči, koja nažalost ostaje bez ploda, jer često robujemo mamoni, odnosno novcu. U Drugom svedočanstvu Ellen White objašnjava zadnje momente u istoriji čovečanstva i kaže, za bezumne ljude na ovoj zemlji novac je moć i novac je njihov bog. Međutim, upravo to blagostanje doneće im propast. Kada Isus po drugi put dođe, onda će se čuti krici užasnog straha koji će parati srca ljudi. Ljudi će govoriti gorama i kamenju, pazite na nas i sakrite nas od lica onoga koji sedi na prestolu. Dakle, čujemo se, dragi moji, nisu ovoj prevari izloženi samo oni koji žive u bogatim zemljama, poput Engleske, Amerike i Kanade, čak i oni koji žive u siromašnim zemljama, a žarko čeznu za bogatstvom, oni su takođe u opasnosti da budu prevareni. Sledeća, jedna od vrlo aktivnih prevara i danas, su lažni proroci. I to je poznati stih, jer tako i 7. glave Matejevog evanđelja, Isus nas upozorava, čuvajte se lažnih proroka koji dolaze k vama u delu ovčijem, a unutra su vuci gradevi. Naravno, prvo pitanje koje nam dolazi na pamet, kako da prepoznamo lažne proroke. Da, Isus kaže isto tako u 24. glavi da će biti mnogo tih lažnih proroka, dakle i u naše vreme i u budućnosti, i da će prevariti mnoge. Dakle, kako prepoznati lažne proroke? Ima nekoliko pravila u Svetom pismu, u Starom i Novom zavetu i u duhu proroštva. Jedno od prvih pravila zapisano u 5. Mojsijevoj i tamo Bog kaže jevrejskom narodu, ako li rečeš u srcu svojemu, kako ćemo poznati reč koju nije Gospod kazao? I onda Bog odgovara, objašnjava. Ono što bi prorok rekao u ime Gospodnje, pa se ne zbude i ne navrši se, to je reč koju nije rekao Gospod, nego je iz oholosti rekao onaj prorok, ne boj ga se. Ja verujem da ste i sami imali priliku da pročitate i čujete razna proročanstva, manje ili više aktuelna, koja su proricala da će biti te i te godine Hristov dolazak. Sećamo se naše bivše članice Lidije Grujić, koja je takođe tako prorokovala da će sedište Jugoslovenske unije izgoreti tada i tada. I to nekoliko puta prorokovala i hvala Gospodu, to se nije desilo bar do sada. I eto, znači, to su, jasne smernice. Dakle, ono što neko kaže, pa se to ne ispuni, to je laž. Dakle, to nije, kaže, rekao Gospod, nego je čovek rekao u svoje oholosti. Sledeće vrlo važno pravilo je, kaže, po rodovima njihovim prepoznaćete ih. Čitamo jedan članak u časopisu Pregled i glasnik. Sestra White kaže ovako, u tim danima opasnosti mi nećemo prihvatiti i sve što nam ljudi predstave kao istinu. To obožni učitelji Božje reči tvrdeći da imaju poruku od Boga. A mi ćemo biti u obavezi da pažljivo proverimo da li je to što se tvrdi istina. Isus nam kaže, izaći će mnogi lažni proroci i prevarit će mnoge. Koliko govore ono što nije u skladu sa Božjom rečju, to je zato što svetlosti u njima nema. Isus poručuje u Matejevom poglavlju u 7. glavi, čuvajte se lažnih proroka koji dolaze k vama u odelu ovčijim, a unutra su vuci grabljivi. I onda sledi to ključno pravilo, po rodovima njihovim poznaćete ih. Dakle, ako neko tvrdi da je prorok, ako neko tvrdi da može da vaskrsne, ako neko tvrdi ovo ili ono, njegov život to demantuje, njegov život pokazuje da on drži Božji zakon,
da on ne svetuje subotu, onda je jasno da to nije Božji prorok. Koliko god da nam se čini da je to interesantno što on priča. Danas postoji brojne teorija o žigu zverinu. Mi znamo da adventisti, i ne samo adventisti, propovedaju da treba se čuvati žiga zverinu. Jer ko primjer tako žig zverinu prema tamo otkrivenju 14. glavi, on će biti bačen u jezero ognjeno. Međutim, postavlja se pitanje šta je žig zverinu. I danas možemo čuti razne teorije o tome. Jedna od teorije jeste da su to mikročipovi, vakcine koje će u sebi sadržati nekakve humane implante, koje će u sebi sadržati mikročipove i tako dalje. Ja ne bih želeo da sada ulazim detaljnije u te teorije, ali ako shvatimo kako Biblija i Duh proroštva objašnjavaju šta je žig zverin, onda ćemo lako moći da odgovorimo na sve te teorije, odnosno da ih vrednujemo, da li su ispravne ili nisu ispravne. Evo nekoliko citata iz Duha proroštva šta je žig zverin, dakle definicija šta je žig zverin. U Velikoj borbi, izdanje iz 1888. godine, na 448. strani čitamo: Sestra Vajac se pita šta je onda promena subote, nego li znak autoriteta Rimske crkve, to jest žig zverin. Dakle, žig zveri je promena subote, odnosno svetkovanje onog drugog dana. Slično tome čitamo u istoj knjizi na 449. strani. Ali, kada svetkovanje nedelje bude zakonom prisilno nametnuto i kada svet u pogledu svoje obaveze prema pravoj suboti bude prosvetljen, onda će svi koji nastave da pristupaju Božju zapovest, pokoravajući se propisu koji se ne zasniva na većem autoritetu nego što je Rim, time ukazivati veću čast papstva nego Bogu. Oni se na taj način kao podanici zaklanjaju na vernost Rimu i sili koja prisilno nameće instituciju koju samo on uveo. Oni se klanjaju zveri i njenoj ikoni, odbacujući instituciju za koju sam Bog kaže da predstavlja znak njegovog autoriteta ili subotu i poštujući umesto nje ono što je uveo Rim kao znak svoje nadmoćnosti, oni primaju znak podaničke Rimu, crtica žig zverin. Dakle, žig zverin je poštovanje nedelje. To je jasno iz Duha proroštva i Svetoga pisma. Dakle, jedino koliko poznajemo upozorenja Biblije i Duha proroštva, moći ćemo da odgonetnemo te sve nove teorije. Evo, nedavno, juče mi je, mislim baš, Svetlana, moja supruga, pročitala jedan post, jednu poruku koju je, ne znam, neko od naših članova u Hrvatskoj postavlja na internet, kaže da je Vatikan uputio poziv Srbiji da prihvati čipovanje kako bi mogli da uđu u Evropsku zajednicu, kako bi to bio jedan od uslova. I jedna od raznovrsnih teorija jeste da je zapravo čip žig zverin. Sećam se još pre možda 10 godina kada je to bilo aktuelno, pitali su me da li je greh da prihvate ličnu kartu sa čipom. I jasno je da od čipa ne možemo pobeći, čipove imamo ovoga trenutka u našim kompjuterima, u našim telefonima i čip može biti samo zloupotrebljen kao sredstvo kontrole, ali to nikako ne može biti žig zverin. Jasno se stravajte tu prošlo objašnjavaju da je žig zverin poštovanje onoga što nije Bog tražio, odnosno ono čime se Bog protivi. Sledeća aktuelna prevara, ono čega se treba čuvati, jeste protestantska teorija, najčešće baptistička, jednom spasen, zauvek spasen. To je dosta suptilna, znate, teorija spasenja. Postoji mnogo dokaza da ta teorija nije utemeljena na Svetom pismu i ja ću vam prilikom samo citirati jedan citat iz knjige Hristova čitane pouke. Sestra Vajc tu objašnjava trenutak Petrovog izdajstva i pada. Petrov pad nije došao iznenada, odjednom, već postupno. Samopouzdanje ga je dovelo do uverenja da je spasen, pa je korak po korak krenuo nizbrdo, sve dok se nije odrekao svog učitelja. Nikad se bez opasnosti ne možemo osloniti na sebe, niti pomisliti, dok smo još ovde na zemlji, da smo sigurni od iskušenja. One koje prihvate spasitelja, makoliko iskreno bilo njihovo obećenje,
nikada ne treba učiti da kažu ili misle da su spaseni, ili da se hvale da su spaseni. To ih može samo zavesti sa pravog puta. Svakoga treba poučiti da gaji nadu i vere. Ali čak i kada sebe predamo Hristu i znamo da nas je On prihvatio, nismo izmakli izvan domašća iskušenja. Božja reč kaže, mnogi će se očistiti, ubeliti i prokušati. Međutim, samo oni koji izdrže ispit primit će ven života. Na drugom mestu Ellen White kaže, tek kada svojom nogom budemo zakoračili u carstvo nebesko, carstvo slave, onda ćemo imati pravo da kažemo da smo spaseni u potpunom smislu te reči. Sljedeća dosta popularna obmana ili prevara, koja je dosta popularna i među adventistima, to je antitrinitarijanizam. Poznata je ta teorija, tako čak i u prvim vekovima, tako onaj čuveni biskup Arije je prvi plasirao tu teoriju da Sveti Duh nije ličnost. I sada nemamo vremena da se posebno bavimo time. Ja bih želeo da pročitam samo jedan tekst iz knjige Evangelizam, gde Sestra White upotrebljava, na engleskom ona kaže heavenly trio. Sad, prevodioci su ovde rekli trojstvo. I ona kaže, postoji 3 žive ličnosti božanskog trojstva, ili trija, da tako kažemo, u ime te 3 velike sile, Oca, Sina i Svetog Duha, krštavaju se one koji primaju Hrista živom verom. Dakle, Ellen White, pa i Sveto pismo nas nedvosmisleno uče da treba da verujemo u 3 žive ličnosti božanstva. I to je nešto što je, nažalost, danas sporno među nekim adventistima, ali čuvajmo se. Isus je rekao, čuvajte se da vas ko ne prevari. Jedna od dosta poznatih prevara, da tako kažem, naročito u ovim našim lokalnim prostorima, mislim na Balkansko poluostrvo, je teorija lunarne subote. Mogu da kažem da je to laž, dosta suptilna laž, koja se temelji na jednoj teoriji da, prema onom citatu iz prve knjige Mojsijeve, prve glave, da je Bog prilikom stvaranja sveta stvorio veliko i malo videlo i da je to malo videlo stvorio da bi upravljalo, kako tamo kaže, vremenima, danima i godinama. Taj stih, taj citat zagovornici ove teorije zloupotrebljavaju i oni tvrde da na osnovu mesečevih mena mi treba da pratimo mesečeve mene i lunarni kalendar i da onda na osnovu toga možemo znati da je subota svakog 8., 15., 22. i 29. datuma u svakom mesecu. To je teorija koja je stara jedno 20-30 godina, počela je u Americi, raširila se među adventistima, ima možda i više desetina hiljada bivših adventista koji to veruju. Međutim, moram se čuvati, to je laž. Da bismo to dokazali, znate, imamo brojne dokaze u Svetom pismu. Ja ću ovde navesti samo nekoliko primjera. Apostol Pavle nas upozorava da ne gledamo na dane i mesece i vremena i godine kao što su to činili stari Jevreji koji su zaista gledali na dane i mesece jer im je zaista kalendar i mladina bila potrebna da bi utvrdili neke ceremonalne subote ili praznike kao što su bili Paska i tako dalje, koji su padali u određeni datum zaista. Dakle, apostol Pavle u Galatima nas upozorava, ne gledajte na dane i mesece, jer kaže, ako tako radite, bojim se za vas da se nisam uzalud oko vas. Jedna od teorija ili hipoteza tih zagovornika lunarne subote kaže da je tokom vremena izgubljen originalni ciklus od 7 dana. Međutim, duh proroštva kaže suprotno. Sedmični ciklus od 7 bukvalno shvaćenih dana, 6 radnih i 1 za odmor, koji se kroz biblijsku istoriju održava sve do naših dana, ima svoje poreklo u velikoj činjenici o prvoj sedmici. Dakle, sedmični ciklus se održao do naših dana. Postoje dakle, i drugi citati koji to eksplicitno kažu. Naše je da verujemo. Ja ću preverovati duhu proroštva nego tvrdnjama ljudi koji
drugu teoriju opet ne mogu da dokažu. Sada bih želeo da se pozabavimo nekim prevarama ili obmanama koje će biti aktuelne u budućnosti, mada su delimično i sada aktuelne. Sećate se, sigurno ste čitali slučanstvima da sestra White govori o izlivanju poznog dažda i ona kaže da će neposredno pre poznog dažda, koji očekujemo u bliskoj budućnosti, Sotona pokušati da prenebregne tu pojavu i da će podignuti lažna probuđenja. Čitamo o tome u prvom svedočanstvu. Fanatizam, lažno uzbuđenje, nerazumljivi jezici, dizanje galame, za neke ljude je to dokaz da imaju poruku od Boga. Na taj način su još neki uvučeni u tu zabludu i plodovi svega toga nisu dobri. Po rodovima njihovim poznaćete ih. Fanatizam, podizanje buke ljudi smatraju za naročite dokaze vernosti. Za neki sastanak, mislim se na verski sastanak, nije uspešan ako na njemu nisu doživjeli neko naročito uzbuđenje i osjećanje sreće. Oni se trude na svaki način da to izazovu i veštački dožive nekakvo uzbuđenje. Ali uticaj takvih skupova nije blagotvoran. U istoj knjizi, nešto kasnije, ona piše: ukazano mi je na naročitu važnost odmerenosti u ponašanju onih koji propovedaju istinu. Oni moraju izbjegavati nastranost i zanesenjaštvo, a istinu treba prikazivati u njenoj čistoti i jasnoći ili jednostavnosti. Danas možete čuti za razne harizmatičke pokrete i u pravoslavnoj crkvi, i u katoličkoj crkvi, i u nekim protestantskim crkvama. Ljudi tvrde da imaju moć da isceljuju druge, da ljude stavljaju u trans i da ga bude iz toga. Imate takođe takozvane celebration crkve, dakle to su pokreti raznovrsni, naročito u Sjedinjenim Američkim Državama, i oni ne mogu da zamisle bogosluženje bez buke, galame, bez ispuštanja nekakvih krikova, i evo Ellen White to osporava. Istinu treba izlagati na način koji će biti privlačan i za slušaoce prosvećenog uma. Na nas se u svetu ne gleda kao na ugledne, već kao na jadne, proste i neuke ljude. Stoga je veoma bitno da svi koji propovedaju istinu i u nju veruju budu preporođeni njenim posvećujućim uticajem, da svojim doslednim i plemenitim životom dokažu nevjernicima da su se u proceni ovog naroda prevarili. Veoma je važno da se delo istine oslobodi svega što liči na lično i fanatičko uzbuđenje i da se istina osloni na sopstvene zasluge i otkrije svoju izvornu čistotu i svoj uzvišeni karakter. Dakle, ovo će biti sve više aktuelno. Čuvajmo se onih ljudi koji imaju te nadprirodne mogućnosti, a s druge strane svojim životom to pobijaju. Jedna od pojava koje već uzimaju maha, naročito u zapadnom svetu, pa nažalost i kod nas, posebno u protestantskim crkvama, pa i među adventistima, je gospel muzika. Šta je gospel muzika? Dakle, to je mešavina crnačke folklorne muzike koju su crnci, kada su kao roblje bili deportovani iz Afrike, tamo negde u 16. 17. veku, na tlo Južne Amerike i Severne Amerike, i oni su, doneli sa sobom svoju narodnu muziku, i kasnije kada su kao robovi tamo brali pamuk i radili, argatovali na poljima u Južnoj i Severnoj Americi, oni su normalno sačuvali tu svoju muziku, taj svoj folklor. Kasnije su neki od njihovih potomaka se pridružili nekakvim modernim pravcima moderne muzike koji su nastali najpre u Engleskoj, uvezeni iz daleko istočnih zemalja, i napravili su jedan miks, jedno mešavinu hrišćanskog teksta, ali neznabožačke, paganske muzike koja je bučna, koja je previše ritmična, koja je repetitivna, i sestra White je u svoje vreme to videla u viziji. I ona piše: Gospod mi je pokazao da će se pojave poput onih koje ste mi opisali da se odvijaju u Indijani, zbivati upravo pred kraj vremena milosti. Pokazat će se sva moguća čudna zbivanja. Biće vikanja uz bubnjeve, muziku i ples. Osjećanja razumnih bića biće toliko zbunjena da neće biti moguće osloniti se na ista
kako biste doneli ispravne odluke. I takve će se pojave nazivati delovanjem Svetog Duha. Sveti Duh nikada se ne pojavljuje na takav način, u takvoj ludnici prepunoj buke. To je sotonina izmišljotina kojom pokušava da prikrije svoje domišljate načine za slavljenje delovanja, čiste, iskrene i uzdižuće i oplemenjujuće i posvećujuće istine za ovo vreme. Nedavno sam dobio jedan zahtev od jedne porodice ovde u Engleskoj da im napravi jedan aranžman za jednu pesmicu. I ja sam otišao na internet da vidim koja je to pesma i bio sam preneražen zapravo. To je jedna vrlo poznata pesma, a ja ću vam sad to pokušati da vam pustim, međutim problem je, samo moment, moram da uključim zvuk, ovdje. Izvinite sam trenutak. Dakle, ovo vam je jedan od primjera muzika koja je sve više popularna ne samo među svetovnim ljudima, nego među vernicima, pa nažalost među nekim adventistima. Evo kako to izgleda. Sada ćete imati priliku da to čujete na par sekundi. Samo trenutak. Dakle, počinju polako, ležerno i onda posmatrite dalje kako to ide. Jedan te isti motiv od svega nekoliko nota ponavljaju bezbroj puta. Sve jače, sve brže, uz prisustvo kontra ritma. You step down into darkness, open my eyes. I'll never know how much it costs to save my sin upon that cross. I'll never know how much to save my sin upon that cross. I'll never know how much it... Eto, vidite kako su ljudi prevareni. Pogledajte njihove gestove. To je sve samo ne slavljenje Gospoda. To je slavljenje onog drugog neprijatelja, arheobanjivača. Sljedeća pojava koja je sve prisutnija i s kojom ćemo se svaki dan sve više i više suočavati su paranormalne pojave ili spiritizam. Verujem da ste čitali na više mesta, Ellen White nas upozorava u Petom svedočanstvu, u knjizi Velika borba i drugim knjigama, da će trostruki savez, dakle Rimokatolička crkva, Protestantska Amerika i spiritizam učiniti savez i da će to značiti kraj vremena milosti. I mogu vam kazati da dugo vremena nisam bio potpuno načisto, jasno mi je dakle ko je tako zver, ko je ona druga strana, je tako, protestanti, to mi je sve jasno. Međutim, spiritizam, kako protumačiti spiritizam? Da li su to neke pojedine osobe ili je to neki sistem? Da li je to neka institucija? Ono što je vrlo važno da shvatimo da će spiritisti raznih boja, znate, oni mogu biti i u krilu katoličke crkve, pravoslavne crkve, bilo koje protestantske crkve. Oni će tvrditi da imaju paranormalne pojave, sposobnosti, da mogu da leče. Oni će tvrditi da mogu da prizivaju duhove preminulih prijatelja, srodnika i tvrdit će da je subota promenjena. Evo čitamo u knjizi Rani spisi. Videla sam da sveti moraju steći temeljno razumevanje sadašnje istine koju će trebati dokazati iz Svetog pisma. Oni moraju razumeti stanje mrtvih, jer će im se prikazati đavolski duhovi, tvrdeći da su voljeni prijatelji i rođaci. Oni će im objaviti da je subota promenjena, kao i druga nebiblijska učenja.
učinit će sve što je u njihovoj moći da izazovu naklonost i učinit će pred njima čuda da potvrde ono što objavljuju. Božji narod se mora pripremiti da se ovim duhovima odupre biblijskom istinom, da mrtvi ne znaju ništa i da su oni koji se na taj način prikazuju zapravo đavolski duhovi. Ne smemo dopustiti da se naše misli bave onim što nas okružuje, piše Ellen White, već bavimo se sadašnjom istinom. Međutim, mi smo bombardovani raznovrsnim informacijama u mas medijima, počeši od neidentifikovanih letećih objekata koji se eto pojavljaju sada, evo čuo sam i u Beogradu nedavno tokom ove krize, čak i sve vreme komunističke vladavine u bivšoj Jugoslaviji, to je bilo aktuelno, ljudi su se u početku smejali i pričali to su gluposti. Međutim, kako vreme odmiče, ljudi tome sve više i više veruju. I to će polako, malo po malo biti institucionalizovano. I NASA i mnoge druge institucije će priznati da te pojave zaista postoje i mi ćemo onda biti u dilemi da li je to Božja sila ili sotonska. Treće solucije nema. Ali ako budemo dozvolili da se previše bavimo tim stvarima, onda ćemo biti prevareni. Dakle, spiritizam nije nešto čemu treba da posvećujemo svoje vreme. Mi treba da se čuvamo toga. U knjizi Velika borba kaže da će Sotona i njegovi anđeli činiti prevarante raznih vrsta koji se služe raznim trikovima. Ne znam, tamo pomoću nekakvih trikova. Oni varaju naše čula. Međutim, ovo će biti stvarne prevare. Kaže, spiritizam verno imitira takozvano hrišćanstvo naših dana. Pojavljaju se takozvani sveci, apostoli koji iznose ono što nas apostol Pavle upozorava. Ako dođe neko u obliku anđela svetlosti i propoveda nam neko novo evanđelje, ne prihvatite. Pomoću spiritizma Sotona će se prikazivati kao dobrotvor ljudskog roda, lečit će bolesne, prikazivati kao da donosi novu i uzvišeniju religiju. Pazite dobro, nova i uzvišenija religija. Često se nama servira nova svetlost. To je u redu. Postoji mogućnost da dobijemo novu svetlost. Ali ako ta nova svetlost u koliziji sa dosadašnjom, onda moramo biti jako oprezni. Svojim kušanjima Sotona će navoditi u propast hiljade i milione. Neumerenost otupljuje razum, zatim dolaze čulna uživanja, svađe i krvoprolića. Rad Sotoni čini pravo zadovoljstvo i rasplamsava najgore strasti ljudske duše da bi ih oblezle u krv i poroke posle u smrt, nakon čega nema kajanja. On nastoji da narode razdraži, da ratuju jedni protiv drugih i još kada prihvate teorije o spiritističkim novim hrišćanskim učenjama, onda su ti ljudi sigurno prevareni. Evo još nekoliko misli na tu temu. U knjizi Treća knjiga odebranih poruka, tada će zli anđeli u ljudskom obliku razgovarati sa onima koji imaju istinu. Drugim rečima, možemo očekivati da će i u našim redovima se pojavljivati osobe koje će zapravo biti zli anđeli. Oni će pogrešno prikazivati i krivo tumačiti izjave Božjih vesnika. I ne samo obični ljudi, nego čak i neki lekari, advokati, sudije i senatori postaće izopačeni, skloni podmećivanju i prevareni. I kaže, bit će iskušani i doživeće brodolom vere. Zauzmimo jasan i nedvosmislen stav da hipnozu koriste oni koji su odstupili od vere i da se sa njima nećemo povezivati. Posredstvom onih koji odstupaju od vere koristit će se neprijateljska strana da prevari one koji su zalutali od vere. Spiritizam je remek delo obmane. To je Sotonino najuspešnije i najfascinantnije zabluda. Sračunata da osvoji simpatije onih koji su svoje najmilije položili u grob. Zli anđeli dolaze u obliku voljenih osoba i iznose detalje iz njihovog života.
vrše dela koja su vršili pokojnici. Na ovaj način zli anđeli navode ljude da veruju da su oni zapravo duhovi njihovih umrlih prijatelja i da oni komuniciraju sa njima. Ovi zli anđeli koji se predstavljaju kao pokojni prijatelji bit će prihvaćeni sa idolopokloničkim žarom i njihova reč imaće za prevarene veću težinu od reči Božje. Tako će muškarci i žene biti navedeni da odbace istinu i da daju pažnju zavodljivim duhovima. I zato se Stravet kaže da jedino oni koji budu svakodnevno proučavali Bibliju imaće ključ kojim će moći da provere dakle, sve te nove teorije i kaže da će one biti toliko neodoljive da se moramo moliti Bogu da nas On nauči i razumi. Reč Božja jasno kaže da živi znaju da će umreti, ali mrtvi ne znaju ništa. Nemaju više, tako, i spomenim se zaboravio. Njihova ljubav, mržnja, sve je to propalo. Ovaj jasni biblijski tekst u direktnoj suprotnosti sa spiritističkim učenjem i kada bi se prihvatio, mnogi bili spaseni iz ove prevare. Lažni proroci. U Evanđelju po Mateju 24. glavi kaže Isus da će izaći lažni Hristosi i lažni proroci i da će pokazati znake velike i čudesa kako bi prevarili ako bude moguće izabrani. Čitamo opet u drugoj knjizi odabranih poruka. Naići ćemo na lažne tvrdnje. Ustaće lažni proroci, bit će lažnih snova i lažnih vizija. Ali propovedajte reč. Ne odvajajte se od glasa Božjeg izraženog u njegovoj reči. Neka ništa ne skrene naš Sotona će biti prikazan kao predivan i čudesan. Kroz satanističke zablude, odnosno sotonske zablude, nepobitna čuda dokazivaće tvrdnje ljudskih medijuma. Pazite na sve ovo. Hristos nas je upozorio, tako da niko ne treba da prihvati neistinu kao istinu. Jedini kanal kroz koji duh deluje je istina. Naša vera i nada se ne zasnivaju na osjećanjima, nego na onome ovako govori Gospod. Jedna od krunskih prevara, izvinjavam se, nisam stigao sve da prevedem, jeste prevara kada će Sotona sam sebe prikazati da je Hristos. I ljudi će biti prevareni. Oni će biti zaslijepljeni njegovom blistavom pojavom. Kaže, to će biti nešto što ljudske oči do tada nisu nikada videle. Ljudi će u zanosu klicati, Hristos je došao, Hristos je došao. I ljudi će tako odavati obožavanje tom biću i oni će, kaže, uzdizati svoj glas. I oni će tada, biti prevareni, jer će ta osoba, tobožnji Isus, tvrditi da je promenio svetkovanje subote na nedelju i zapovedit će im da svetkuju taj dan. Dakle, to će biti vrhunac prevare, tako se Stravet objašnjava. Dakle, konačna prevara ili najveća prevara, crowning act, ili konačni akt prevare će biti, dakle, pretvaranje ili transformacija Sotone u Hristovu tobožnju ličnost ili Isusa Hrista. Tobožnji apostoli u čijem se obliku ovi lažni duhovi javljaju, protivreći će onome što su sami pisali dok su bili tako na ovom svetu i dok su bili na zemlji. Oni će poricati božansko poreklo Biblije i tako rušiti temelj hrišćanske nade i ugasiti svetlost koja pokazuje put u nebo. I tvrdit će da je Biblija obična knjiga, samo izmišljotina, knjiga koja je odgovarala detinjstvu ljudskog roda, ali koja je sada prevaziđena i koju treba odbaciti. Dakle, to možemo očekivati uskoro, da će se među raznovrsnim propovednicima, sveštenicima i ljudima različitih denominacija nastajati ljudi koji će tvrditi, dakle, takve teze. I možemo sa sigurnošću reći da će to zapravo biti sotonski anđeli ili demoni koji će biti pretvoreni u ljudsko obličje i koji će prevariti mnoge. Oni koji poštuju biblijsku subotu biće proglašeni neprijateljima zakona i reda, uzročnicima anarhije i pokvarenosti Božjih sudova na zemlji. Njima će biti pripisivani tvrdoglavost,
i nepoštovanje autoriteta. Biće optuženi za nezadovoljstvo prema vlastima. Dakle, to je ono što možemo očekivati u budućnosti. Također, vrlo važna stavka kada govorimo o novoj svetlosti jeste upozorenje u 5. svedočanstvu koje kaže da Bog neće mimoići svoj narod i izabrati samo nekolicinu ljudi kako bi i njima poverio neku specijalnu svetlost i neku specijalnu istinu. On ne daje tu svetlost samo nekolicini ljudi, a da je ta svetlost u suprotnosti sa utvrđenom verom crkve kao tela. Dakle, to je ključno upozorenje. Dakle, ako se ko pojavi i u obliku anđela svetlosti i propoveda nam neko novo evanđelje koje je suprotno ili protivrečno dosadašnjem, onda možemo bez straha da ga odbacimo kao prevaru. Kako da pobedimo ili kako da prevaziđemo prevaru? Naša najveća i prva dužnost je kao ljudskih ljudi da proučavamo Sveto pismo kao istinu. Dakle, to je ono što nas može spasti od prevare. To kaže Sestra White u knjizi Velika borba. I to treba da učinimo svojom prvom i svakodnevnom dužnošću. Dakle, ne samo da proučavamo, nego i da se molimo za božansko prosvjetljenje. Jer kaže, jedino tako ćemo moći da odolimo prevarama koje će biti zaista neodoljive. Eto, želim da nas Gospod blagoslovi da ne podlegnemo prevarama, jer možemo očekivati da će Sotona raditi sa posebnim intenzitetom u narednim danima. Sve ovo što nam se dešava, ova epidemija i sve što nas očekuje iza toga, možemo očekivati i uskraćivanje verskih i ljudskih sloboda i nametanje nekakvih novih dogmi, nekakvih novih istina koje će biti protivne onome ovako govori Gospod. I moja želja je moliti da nas Gospod sačuva da ne budemo prevareni, bilo na koji način. Gospod neka nas prosvetli i sačuva. Amin.